Danas su gosti jutarnjeg programa sportisti, fudbaleri, ja mislim da ih svi prepoznate, posebno predsednika kluba gospodina Dragana Antića, a on je doveo i tri fudbalera. Da krenemo ovako, pored vas je Željko Dmitrov, pa je Mlađan Stevanović i Miloš Antić. Dobro jutro ili dobar dan, kako god. Može i dobro jutro i dobar dan. E sad, krenut ćemo od priprema prvo, pa ćemo preko ovih novih igrača, koje znate na pamet sve, i da vidimo ko je ostao u klubu, mada smo već to izveštavali, ali čisto da podsjetimo naše građane, da vidimo utakmica prva pripremna, šta vas sve očekuje u Antaliji, ali evo da krenemo prvo od predsjednika, neka on kaže prvo ko je ostao u klubu, kako teku pripreme i šta nas očekuje, to je vas kasnije. Drži bolje. Pa dobro, da vas pozdravim sve. Mikrofon vam nije stran, volite da pevam. Pa volim da pevam, ne mogu, boli me grlo. Dobro. Pa pripreme teko dobro, otišli su jedno 13 igrača, ali to su 90% igrača koji su imali skoro nezavidnu minutažu, neki čak nisu ni igrali uopšte, tako da nije otišao ni jedan igrač koji je bio standardni. Znači, držali smo kostur tima, većina su tu, ostalo jedno 17 igrača, 18 od ovih, doveli smo već pet Ožegovića, Sejdiju, malog Samuela, na ulazku je i mali Korejanac, tako da mislim da već sklapamo jednu dobru priču, dobru ekipu, uz to imamo pregovore i ovih dana mislim da ćemo da realizujemo štopera Brazilca koji igra u Grčkoj i Lefterisa Cukakis, tako nešto, koji igra u, inače, jedan od najvećih talenata bio Olimpijakosa i sada igra u Trikali i mislim da mogu da nam pomognu. Što se tiče ostalih pojačanja, dovešemo možda još jedno ili dve po boku i nam fali i možda jednog u špicu, tako da imamo konkurenciju na svim mestima i da to bude zdrava konkurencija, tako da mogu da pruže svoj maksimum. Možda i zakasnimo malo, nadali smo se da ćemo prvo kolo igrati u Vranju, međutim zbog ovih hladnoće, ovoliko snega ne može da se radi, tako možda ćemo da zakasnimo to da ne bi igrali možda prvo kolo, ali nadam se treće kolo da ćemo sigurno da igramo u Vranju, jer druga je priča kad se igra u Vranju, druga je kad se igra u Surdulici, tamo igramo pred 500 gledaca, u Vranju ćemo da igramo pred 5000. I da pozdravim sve naše Vranjance koji nas prate i željno očekuju početak prolećnog dela, da vide Dinamo kako će da se bori u Vranju i uz njihovu podršku nadam se i da ostanemo u Lihu. Dobro, na koji način vršite odabir igrača? Pa gledamo, znate šta, ja ne volim da kupim igrača da ga ne pogledam. Na koji način dajete ga vizualno? Na treningu. Ja volim svaki igrač koga hoću da uzmem da ga pogledam sam ili nekom kome verujem dosta, ko zna dosta fudbal, ne verujem svakom, zato što svi kad njih slušate, pričaju, sve su po njima Maradona, imamo znači na hiljade Maradona. I roditelji pogotovo koji ima mnogo bolesni koji pričaju kako su njihova deca najbolja, to je tek posebna priča jer svako hvali svoje dete, ja to ne mogu da shvatim, ja sam realan i gledam. To su njihove ambicije? Ambicije, pa i moje su ambicije, ja bih volao da moj Miloš igra u Barcelonu, ali ne može da igra. Pa ko zna? Pa ja znam da ne može. Miloše nije tako lako. Znači, to što imaju roditelji bolesne ambicije, to su drugo. Ali, a kad smo kod roditelja, koliko roditelji, a koliko menadžeri utiču uopšte na karijeru jednog fudbalera? Pa dosta i menadžeri. Mislim, treba, bez menadžera danas ne možete da se prodate. To je najveći problem. 90% menadžera su prevaranti. Ja sam iskusio, to je sušta istina, 100% istina, jer sam ja to osetio. Ima 10% onih pravih koji su stvarno i zalažu se za igrače i traže klubove i mogu da završavaju i sve ostali na priču i na foru da uzmu pare samo. Njih drugo ne interesuje. Kad neko se igrači, veliki talent možda i povredi, oni ga više i ne gledaju. Tako da, mnogo je tu priča oko tih menadžera. Mogu da ih izdignu, ali mogu i da ih baš unazad. Eto. Iako ima dosta dobrih menadžera koji mogu od igrača prosečnog kvaliteta da naprave veliku zvezdu. Znači, to je njihov deo marketinga koji rade. Pa evo, samo pogledate malog Milinkovića Savića. Prodaju ga već godinu dana
počele su cifre od 50 do 150 miliona. Ja ne znam, pitam se što ga nisu prodali da sad. Kad neko nudi 150 miliona, ja bih ga prodao sutra. Evo, Dimitrova da daju 500 ili ja bih ga odmah dao. Oni mi daju 50. Pa rekli ste da nećete da ga. Oni mi daju samo 50. Pa šta će s 50? Ne možda pokrijemo nikad. Pa on je ispao da je najskuplji što se tiče. Pa najskuplji. Pa najviše golov dao mora da je najskuplji. Dobro. I zamislite da ga nisam pustio da igra, sad bih vredao 100 evra. Pa i dobro, ima istine u tome. Koliko im dozvolite da se dokažu. Da. Šta je rekao Dimitrov? Bilo je borbe za tu igru. Ne voli da trenira, to mu je najveći problem. Da voli da trenira, ja tvrdim da je među pet. Pa je li na svim treninzima? Stalno ga leđa bole, stalno ga nešto boli. To mu je takva priroda tamo, oni Pirećanci su takvi foliranti. Dobro, ja sam mislila da su samo škrti. Ja vam, ba to posebno, on nije to, nije škrt. On kad ima, hoće da plati. Hoće? Ali često nema. Neće ne vatati se za džep. Sve klub ga isplatio do sad. Dobro, to smo ovaj absolvirali. Pa jednu kaznu platili i kuka, a nagrade kad dajem tad nije. Mi smo zadnji na tabeli i oni dobiju nagradu. Pa gde to ima? Svaka čast. Jeste dobili premije? Jesmo samo. Pa to ste jedino dobili. A zadnji ste. Dve ste utakmice dobili, nemojte tako. Tri, tačno. Pa dobro, naši smo i mi neko koje je gore od nas. Dobro, nećemo da kritikujemo sada, krenuli ste nekim novim putem. Ne, ma hoćemo. Mislim da je. Sklonili ste to što vam je smetalo. Mislim da ćemo da napravimo dobru ekipicu. S nama ide i Milan Đuričić malo oko savjetnika i malo da nam pomogne oko toga. Moj veliki prijatelj koji se odazvao mom pozivu da nam pomogne. A 13. nam dolazi Saša Ćurčić, najveće povećanje u stručnom štabu. To će da bude iznenađenje. Đani, naš, moj brat, koji me zamolio da dođe tu da malo i zbog sebe i malo da pomogne. Mislim da svojim imenom i karijerom i svojim znanjem može da nam pomogne mnogo i tako da sam sretan da dođe. I jedva čekamo da ga vidimo tu. Dobro, da pitamo i njih. Koliko vama znači ova zvučna imena koja će vam doći u klub? Eto, Aca Lukas, na primjer, pa evo. Ćurčić. Pa dobro, sad što se Aca Lukasa tiče, ne znam, to on je tu u nekoj drugoj funkciji, nema direktan uticaj na ekipu, na igrače. Što se Đanija Ćurčića tiče, ja njega lično poznajem i mnogo mi je drago što dolazi takvo ime, čovek koji je bukvalno obišao svet, igrao Premier ligu, igrao najbolji fudbal na svetu i verujem da će biti veliko pojačanje kako za stručni štab, tako i za igrače, da će pomoći puno igračima da se izbore sa onim što nas čeka u drugom delu. Dobro, postali ste u Dinamu, čuli smo da ste, za vas dosta daje novca, jeste razmišljali da odete ili ne možete? Pa to pitanje treba postaviti nekom drugom, ne meni, sad ne zavisi to sve od mene, naravno, ponude. Dobro, koliko znači ove će igrati u Dinamu? Pa znači, normalno, to je super liga, veoma bitna stvar za, kako da kažem, za svakog igrača je mnogo bitno da igra tu super ligu, pre svega da igra, normalno, kad si igraš u super lige, to je nešto posebno sad, meni je drago da sam ovde, drago mi je da sam dao te neke golove, verujem da će biti još golova, još puno utakmica, a što se ponuda tiče, bit će svakako njih ako budu dobri rezultati, ali i više golova, naravno, a oko tih ponuda ima, ako će da se brine, nije problem nikakav. Dobro. Stevanović je u klubu baš dosta dugo. Da, godinu i po dana sam ovde. Dobro. Koliko vama znači? Pa znači da mi ne znači, ja ne bi ni ostao ovde, već bi tražio neki bolji klub, ali je dobro ovde, dobra atmosfera, dobro sve, stručni štab, eto sad dolazi i Saša Ćurčić, zvučno ime, bit će dosta dobro sa njim, kao što je dobro dosta i sa Ilčom, koji je došao ovde i on ima dobru fudbalsku karijeru, dobar je trener i mnogo, mnogo bolje ide. Sad smo krenuli dobro da radimo, idemo tamo i svi se nadamo opstanku. Dobro, kad ste bili povređeni par puta, stalno su govorili šef stručnog štaba, predsednik, znači da ste vi jedan od ključnih igrača. Da li to jeste? Pa, to morate da pitate šefa, navijače i ostale u klubu. Dobro. Miloše, tebi je ovde najteže s obzirom da imaš i trenera i oca u ekipi, je tako? Pa jeste najteže, ali navikao sam s tim. Nije mi prvi put, dugo godina sam s njim. Dobro, što kažete, on je šef. Da, teren je drugo, privatno, kuće isto drugo. Tu nema veze s ničim. On je veliki profesionalac što se tiče toga.
kad zaslužim igram, kad ne, to je to. Nema tu šta se mnogo razmišlja ili priča. Dobro, dolaze jedni, odlaze, dolaze drugi. Kako se svi uklapate? Od čega sve to zavisi? Pa, atmosfera je za sad dobra. Iako smo zadnji kao na tabeli, nismo tu, treba više bodova da imamo, nismo imali sreće u taj prvi deo. Nadam se ta sreća da će nam se vratiti u drugi deo. Atmosfera je ekstra, zbog tu atmosferu smo ušli u ligu i nadam se da ta atmosfera će da održi i da ostanemo u ligu, kao to nam je prioritet. Idemo u Tursku da se spremimo što bolje, formu da podignemo i onda nadamo se da tamo drugo ili treće kolo da možemo u Vranju da igramo. Ipak, ja kao Vranjanac, meni to znači ipak u Vranju da igram, a ne da igram u Surdulici. Naravno. To je i zbog publike i zbog svega. Funkcionišete kao porodica? Za sada, i to nas i održava. Dobro, koliko ste pripremljeni sada za petak? Pa, za petak prva utakmica, ja sam bio tri mjeseca dugo povređen opet. To znam, da. Ja se vraćam polako, ekipa je spremna, nisu imali oni dugu pauzu. I nadam se da što bolje odigramo utakmicu, ipak je to prva utakmica, bit će bolje. Dobro, Franciću, kažete mi, u Anteli će biti malo i treninga, malo i provoda ili ne? Neće biti provoda, moramo se spremamo. Nemamo vremena za provoda. Što smo imali, imali smo. Imamo bitne utakmice, moramo se spremimo za mjesec dana, nas čeka prvo kolo. Tako da, vreme za provod tek na kraju sezone, ako se ostane u ligi. Ako ne, moramo da radimo. Dobro. Samo rad. Imali ste pauzu ili trenirate individualno kada ne trenirate s ekipom? Pa to zavisi od igrača do igrača. Bolje mene da... Dobro, možete šef, to trojica da odgovoriti, nije problem. Šef misli da niko ne trenira individualno. Pa dobro, i to je neka... Dobro, aktivnost mora negdje da... To je kardio u diskoteci. Najjači je bio to. Jel kardio u diskoteci skakanje? Recimo, da. Dobro, što se šefa tiče, on misli... Najgori što ne skače, on sedi i samo... Ne. Ne, nećemo, preterujemo se. Dobro, za sve ima vremena. Šef misli da niko ne nije trenirao u pauzi, ja mu kažem da dovede neke analitičare, neka postave neke testove pa ćemo vidjeti. Verovatno ćemo ga razuveriti, većina igrača, ali... Dobro, ne znam. A vas dvojica, dobro, Miloš je bio povređen, ali i ti se Mlađina treba trebao uvijek spremao. Da? Da. Od čega to zavisi kad kažete ovaj spreman, ovaj nije spreman? Ima 35 kilova, ima 100. A ja imam to prirodno, ne treba. Ne znam, ali treba da se spremi. Mlađa ima to, a ovaj nema to. To je njemu pravi, i njemu problem. Mogu voli da jede. I čokoladice krije sve ispod kreta. Ne, to je bilo samo jedne pripreme. Na jednu pripremu. Šef, ja neću da jedem i ja kažem, vidi ti njega kako on. Kako je ovaj... Posjetio sam prosim, kad ja pogledam ispod kreveta, ono, ovolika korpa puna. To nije bilo samo jedno. Ne, Miloš ovo sve. Zajedno su popolice. Dobro, Miloš, kako ti komentariš ovaj... Jedan trenira, drugi ne trenira, ti isto gledaš te strani. Pa, mnogo li da trenira? Mi svi treniramo, samo za isto. Mi svi treniramo, sad zavisi koliko, ali to sve zavisi od igrača, kome šta prija, ali bez treninga ne može se ništa. Ako ne treniramo, na teren ti se ne vrati, to je normalno. Dobro, znači kritike... Kritike smo navikli, nije nam prvi put, ni zadnji put. Bolje. Da nas on diže, gde bi bili, možda bi imali jedan bod, nikad se ne zna. I to je istina. Dobro, sada se radimo na pripreme, gospodine Antiću. Utakmicu Antali, znate s kime ćete igrati? Da. Igramo sa Interbaku 20. 22. sa Slovačkom. 27. sa Kimkel, tako ruska ekipa koja su treći na tabeli, koji se vraćaju sigurno, imaju mnogo para, vraćaju su Super Ligu opet. Imamo još dve utakmice. Jedno će sa Zvezdom da igramo, to sigurno. I još jedno, ne znam šta ću sa kim smo zakazali, imamo tamo u programu sve. Zvezdu ste spomenuli. Da, Zvezdu ćemo da igramo sigurno, to je ostavljen termin da se ja i Milo dogovorimo sami između nas kada ćemo da odigramo. I ja mislim da ćemo da odigramo na 6-7 utakmica, da nam je dovoljno da doigramo ekipu i da dočekamo spremni početak proletnog dela koji nam je baš preko potreban da budemo top spremni. Mislim da smo uvek i bili spremna ekipa. Ovih 2,5 godina smo imali fenomenalnu atmosferu. Ja mislim da je ekipa bila i možda i ubedljivo najspremnija od cele prvoj Super lige. Da. Tako mi Milo je više puta zvao i da pita šta radimo mi na treningu.
kod nas nema onih merenja na uši, puls, ovo, ono, kod nas stara škola ruska, ono, trčanje, kao što sam ja trčao, tako i ovi mora trče, jer bez trčanja i te nove metode ja ne priznam. Dobro, kad ste kod stare škole, koliko se promenio futbol nekad i sad? A mnogo, mnogo. Je li napredovalo sve? Pa napredovalo je, ranije je bilo tehnika i znanje, danas je više trka, što jednostavnije, ranije Šekularac, evo pokojnik koji je najveća legenda, ljudi su dolazili zbog njega da ga gledaju. Tako je. Tim driblizima danas to i retko koji ima tri igrača u celom svetu možda koji to mogu sad urade, Messi i Ronaldo i još par njih. Ranije bilo takih koliko hoćete. Ranije nisi mogao da igraš fudbal. Danas ovi klinci koji igraju, ja upoređujem naše vreme kad smo igrali za Jumko, treća liga, ja sam došao iz Radničkog u Jumko, treća liga, pa mi smo bili bolji sa Jumkom sada nego 90% superligaša, možda Zvezda i Partizan, možda bolje da bude malo onako skroman. Inače, takva imena i takvi futbolski znalci, to je neverovatno. Znači, mnogo je razlika. Opo je futbol strahovito u odnosu na ranije. Međutim, usavršavaju se to sve. Ranije bilo, može i kao spor igrač da igraš, da budeš najbolji igrač danas. Ako nisi brz, da možda igraš nigde više. Pa dobro, zašto mi igramo onda sporiji futbol u odnosu na primjer? Pa zato i takve rezultate imamo. Mi nemamo brzi igrači, imamo 3-4 igrača u Srbiji koji su brze ili 5. Koji su ti po vama? Mali Radonjić. Dobro. Pa tu su Filip Kostić. Ima ih još par koji su tako brzi, ali mi generalno kod nacija mi nemamo neku brzinu. I svih ovih godina mi igramo neki najsporiji futbol. I kad gledate svetska i evropska prvenstva i sve što god da gledate, vidite da smo jedna od najsporijih reprezentacija. I to nam mnogo odmaši. Pa dobro, na čemu treba raditi da bi napredovao srpski futbol? Pa, to ili ste rođeni ko brzinu ne možda trenirati. Sve možda drugo da radite, a brzinu ne možda radite. Ali smo mi zato nadareni tehnički i intelektualno. Mislim da je Srbija i ne samo Srbija, i cela bivša Jugoslavija da imamo tu prednost u odnosu na sve ostale reprezentacije. Igre sa loptom, da li košarka, rukomet, vaterpolo, šta god, sve bivše Republike Jugoslavije su u tom pogledu mnogo naprednije od svih ostalih. Dobro, s obzirom da ste kao trener kažnjeni, nešto sam pročitala malo pre da je Lalatović kažnjen na mesec dana, ne znam da li ste to videli, pa mi interesuje gde su srpski treneri danas? Pa znate šta, srpski treneri nema puno. Ali ima neko, a nema dobro. Nema ih puno. Ima ih, možda da ih ne brojimo na jednu ruku, ima, mislim, kvalitetnih i samostalnih, a ima koliko hoćete trenera koji klimaju glavom, to je najveći problem. Ima treneri koji rade šta im se kaže i to je, tu nam je i fudbal, zato što se guraju i pojedini igrači i treneri, ne sastavljaju ekipe, to je najveći problem kod nas. Ima tih koji su 50, ne znam šta tačno da ih ne nabrajam sve, koji su samostalni i koji odlučuju ko će da igra, šta će da igra, tako da tu i postiže se rezultati. Međutim, ima i dosta onih koji samo gledaju da budu tu koliko da se piše i da se priča o njima, da su treneri u stvari ništa ne odlučuju i ne pitaju se ništa. I to je najveći problem. Nemaju svoj karakter, dostojanstvo da stanu ispred i da kažu ne može tako, ja sam trener, ja sam šef struke i ja odlučujem. Tako da ima ih dobrih i kod nas, ali dosta ima i onih koji samo služe kao figure. A je li kažnjen Lalatović zasluženo ili? Pa po meni nije zasluženo. Onakvo vređanje porodice, mislim na stadion, vređaju i mene i njega i mnogi treneri psuju i vređaju i porodicu, sve. To malo i iritira, ali kad dođete na konferenciju štampu i uđe neki tamo bilo kogoda. To se slažem, da. Ja ne znam, ja sam Lali rekao, ja bi ga prebio da je tamo. Isto bi postupio kao i on. A mislim, to je bezobrazno, da ti neko psuje dete od 9 godina ćerkicu, mislim, to je stvarno... Dobro, to su bile provokacije s više strana. Pa jeste, jeste, ali dobro se uzdržao. Dobro. Dobro se uzdržao po meni. Dobro, koliko odolevate provokacijama navijača? Pa iskreno, kad si na terenu, ako si skoncentrisan dovoljno na igru, malo šta čuješ sa strane, najviše čujemo šefa kad galami. To svi čujemo. To se čuje i na snimku i na terenu, a ostalo navijače malo, iskreno, tako da nema opterećenja što se tiče te publike. Dobro, koliko čujete šefa ili koliko ga slušate? Šefa? Kaže napred, napred, da vidite nazad i tako to.
Pa ja i... Ma ne, pa ja već znam šta trebam da radim, tako da njega čujem, ali ja već znam gde trebam da budem, a navijače ne čujem. Ne. Ne, pa fokusiram se samo na igru i to je to. Miloše. Što se tiče šefa, neki igrači, ja mislim, i kad spavaju čuju šefa. Dobro. No to smo navikli, ipak je on šef, mora šta on kaže, šta šef zamisli, to mora se uraditi na terenu, to je to. A navijači dođu tu da vređaju, navijaju, psuju, to je normalno, da sastavni deo. Da, izduvaju se. Pa, nema potrebe da se mi na to primimo ili da nas isprovociraju, onda su uspjeli u tome, a ovako, navikli smo. Da, da. Svi. Po tebi, gde je koren sukoba između Zvezde i Partizana? Mlađe je Partizanovac, oni u manjini, tako da... Pa ne znam, koren, zašto koren? Ne. Ipak je, o meni je, pošto sam ja zvezdaš, poštujem Partizan, sve to stoje, ali ipak smo mi institucija za Partizan. A sad, koren, ne znam koji koren, mislim, izvolite, pošto ti si... Da, evo Partizanovac neka kaže. A Partizanovac, pa Zvezda realno, gledano šta je bilo u prošlosti, kako je sad, od Partizana je bolje, ali mene su naučili da navijam za Partizan i to je to. Onda si pravi Partizanovac ako kažem da je Zvezda bolje. Ne, trenutno jeste, realno gledano, igrali smo i sa Zvezdom i Partizanom. Dobro. Ja ću da vam kažem. I trenutno istorijski Zvezda jeste bolja, ali opet, mi smo profesionalci, ne treba da imamo neku veliku pristrasnost prema nekom drugom klubu, ipak igramo protiv njih, tako da Zvezda ispred Partizana, ali onako. Dobro, evo da čujemo. Pa dobro, ja sam Zvezda, što svi znaju. I volim Zvezdu, kao što volim i Dinamo. Međutim, Zvezda sad zadnjih 2-3 godine stvarno eksplodirala. Pre toga Partizan dominirano 7-8 godina i bili su i bolja ekipa i organizovanija ekipa Zvezde. Ja moram da priznam, ja sam realan i gledam sve korektno. Međutim, sada je Zvezda ubedljivo najbolji tim naš. Zadnjih 2 godina pogotovo imaju igrački su mnogo bolji, kao što je Partizan bio pre 5-6 godina bolje organizovaniji i bolju ekipa imali. Mada nije tolika razlika bila ko sad je Zvezda stvarno napravila top ekipu i mislim da su u odnosu na ostale velike evropske klubove, naš je futbal daleko od toga, to ne može da se uporedimo. To što je Zvezda napravila sad, to je istorijski uspeh i svetsko čudo da pobedite Liverpool, uzete je bod Napoli, koje su ekipe koje je jedan igrač vredi kod cela srpska liga. Da, jer sad su podeli Degeneka, ne znam koga još, koliko će da im pale oni? Pa dobro, da. 3-4, da. Ali mislim da je njega najviše. Pa jest. Krstić je otišao. Zvezda može uvijek da dovede igrača. Dovedi su par igrača. Mislim, Zvezda da za našu ligu je prejaka, za Evropu je preslaba. Mislim, preslaba za ove jače klubove. Inače, za ovako belgijske lige, šta znam, holandske i sve ostale druge lige, dominiramo. Međutim, kad se pojave Italijani, Englezi, Nemci, Španci, onda je to velika razlika, tamo se ulažu ogromne pare i tamo se dovode stvarno pravi profesionalci i pravi fudbalski majstori. A to kod nas sve što vredi malo, mnogo brzo ode i Zvezda dovodi samo one igrače koje možda plati. Jer ne može Zvezda da plati igrača 5 miliona godišnje, to je utopija za klub. Međutim, sada su zaradili dosta pare, pa mogu malo i da dvoje da dovedu dva, tri prava pojačanja i da opet jurišaju na Ligu šampiona, jer ta Liga šampiona donosi mnogo para, mnogo profita i za klub, i za zemlju, i za Srbiju, za sve, i za Fudbalski savez Srbije, za sve. To će isto, ko kad budemo vidjeli ovde, donositi novac za vreme? Kako neće, pa zamislite da smo počeli još prošle godine da igramo i da dođe Zvezda i Partizan, videli ste Partizan u 6-7 hiljada ljudi radnim danom u 1 sati. Da se igra subota ili nedelja, bilo bi 10-12 ili 15 ili, znate šta je to za grad. Međutim, ljudi koji se ne razumiju sport i ne znaju malo i ekonomiju da iskoriste to sa sportom, jer evo ja sam tu sad 2,5 godine kako sam vratio iz Nemačke zbog Dinama. Ja se ne sećam zadnjih 20-30 godina da neko više priča o Vranju nego sad zbog Dinama. To je istina. I to možda... Pa svaki uspeh bilo kog kluba ili nekog pojedinca znači za grad? Pa pišu i o mene, pljuju me tamo i neki informeri, ne znam koji i ove novine, i opet pominju Dinamo i opet Vranje. Da li je u dobrom kontekstu i lošem, opet se pominje Vranje. Dobro, i toga. A to je ono što je bilo za...
Pa da, pa nema veze. A dobro, malo... su stare fotografije, to smo svi videli. Pa ne, mogu i nove, ja ću opet da pevam, kraj, još ako ostanem u ligu, pa pevaću sam celo večer. Šteta što ste promukli za kraj ovaj razgovora, ste mogli nešto da... Ma Lukas ću dovedem onda pevo, pa zato sam ga doveo da bude potpisan. Može, može. E sad po vama, i hoću njih da čujem, ko je favorit, pravi favorit Lige šampiona, a mislim ko je najbolji, a ko su vaši favoriti, ali realno? Pa, po meni je... Trenutno, ko je najbolji? Jedan od boljih klubova, PSG i Liverpool. Dobro. Po meni su to dve ekipe. A vaš favorit? Pa PSG. Dobro. Po meni Juventus, najbolja ekipa i prvi favorit trenutno, ali ima dosta ekipa koji mogu tu da se uključe za, u borbu za vrh. Sve u igri tamo, ozbiljan se fudbal igra, ozbiljni igrači, nikad se ne zna. A finale će vjerovatno biti Juventus PSG, Juventus favorit. Ja sam isto PSG i Juventus, volio bi Juventus da osvoji, a vidjet ćemo šta će bude. Za koga navijaju? Pa oni svi su Ronaldovi fanovi, pa zato i vole da je Juventus osvoji. Pa dobro, on možda i da... Pa Milošu sigurno. Ja volim Realno. Pa sad više ne voli, sad više ne voli, pošto tišao. Dobro, dobro. Igrate i sa Radnikom? Sa Radnikom igramo devetog, generalku. Pa vidjet ćemo, sad mora da se spremimo, da imamo koliko znamo i šta smo naučili u Antali. Hoće se u Surdulici igrati? Ne, ne, ovdje kod nas, pošto smo mi domaćini, ja mislim da su oni gosti prvog, to drugo kolo stvari, kako su. Dobro, dobro. I mislim da će do tada se dobro pripremimo i da napravimo dobru ekipicu. I zato ćemo da Vranjanci uživaju u futbol, kao što su uživali u prvoj ligi, tako i sad u super ligi. Dobro, krećete danas posle utakmice za... Sutra. Danas. Danas. Krećete za Antaliju, idete avionom ili već kako? Idemo autobusom do Skoplja, krećemo u jedan sat i posle odmah, posle završetka utakmice i onda idemo iz Skoplja, letimo u 4.45 za Istanbul, onda Istanbul, Antalija. I odmah krećete, znači se pripremite. Pa sutra večer nećemo, danas uvečer nećemo, ali sutra ćemo odmah dva treninga. Pa dobro, da odmore i oni što od utakmice imaju valjda pravo na jedan slobodan dan. Pa nema slobodnih dana, dosta su imali slobodnih dana. Evo, prepodne. Prepodne slobodno, dosta ime. Dobro. Da mogu da spavim. Koliko po dva treninga imate dnevno? Po dva, nekad ćemo da imamo i tri možda između tu, kad bude malo teretana ili pesak ujutro rano, malo pored mora. Pa dobro, to nije loše. Da malo da ojačaju mišići. A pogotovo, a Dimitro, za njega to najviše fali. Jel? Njemu fali to najviše. Pa dobro plivanje i... On voli kad je mekan teren. Ne voli tvrdo, ne odgovaramo tvrdo. Zbog čega? Pa težina mu smeta. Aha, dobro. Neće on ništa. Dobro, dobro, to će te posleda. Ali sam vam rekao. Dobro. Da je jedan od pet najboljih spica u Srbiji. I da smrša 5-6 kila, ako sad uspem da ga nateram. A možda ga ta težina vuče? Ne, težina, to je inercija, to kad se zalumfa, dok se zalumfa. Dobro, on kad skoči. A da, dok se zalumfa, trebam vremen. Zato, ako uspemo da skinemo na 4-5 kila, ja vam tvrdim da će da eksplodira u prolećem delu. Dobro, jeste za onu lepa reč gvozdena vrata otvarili batine iz raja zahla? A gvozdena reč. Kod šefa ide batina. A neće batina, neće. Htjeli smo za rođendan da mu kupimo megafon, ali smo razmislili. Zbog glasa? Pa ne, i ovako nas boli glava dovoljno, tako da nema potrebe. Dobro, ali imate opušten ovaj odnos. Super. Tako da, van terena, što i jeste na poslednji. Sad ću da vam se požalim, prvi deo nismo imali baš top atmosferu, kao što smo imali dve godine, dva, tri igrača su tu malo kvarili atmosferu. Ali oni više nisu. I nisu tu. Ali van teren. Ali smo zato i te strane igrače koji su, jer ja volim da bude prvo atmosfera familijarna, da se gine jedan za drugo. Nema veze što se bori, ko će da igra, to je na terenu, ginu, biju se, nema veze. Ali mora da se zna da atmosfera je prvi i osnovni preduslov za dobar uspeh. Možda se slabije ako ekipa, pa mi nismo bili nešto, neka ekstra ekipa, top, pa smo se prošetali kroz Superligu, kroz prvu ligu, ulazak u Superligu. Dobro. Ali to je najviše doprinio ta dobra atmosfera, ta hemija između nas i tako da je bilo top. Ništa, vama srećan put, obaveštavat će nas šta se dešava,
da vidimo ko je koliko smršao i ko kako trenira. Sad ćemo da ih izmerimo kad krenu. A, jel tako? Pa to, to valjda samo oni ne, bokseri. Ima, ne, ne, ima, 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 sunce radi s vagom tamo. A on zbog toga ide. Pa da. Ali, sunce. Ali ne za sve igrače. Šta će? Pa tebe da, ne tebe će na goje možda malo. Pa on je bio povređen non stop, sad mora se vratiti na to pošto priča previše. Bio je povređen previše zato što ima pokvarene zube i nije hteo da ide kod zubara, jedva sam ga naterao kod zubara. I to je problem. Da. Ali, ajde, objasnite nekom, boji se da sedne na stolicu kod zubara. Ko zna zašto? Pa šta ima? Jer se sad plašiš? Ne, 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 prošlo je to. I nema povrat. I neće ni da budu. Tačno. Trenirajte, lepo se provedite, pa kad budete došli, opet ćemo da se vidimo ovde, a umeđu vremenu, naravno, šaljite da vidimo šta ste tamo radili i šta, kakve uspehe postižete. Hoćemo. Hvala, hvala i vam. Hvala. Prijetno. Thank you.